O svemu ovome sa Mađijom Žodić. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našli. Hvala vam što ste došli. Vi dolazite čak iz Gornjeg Milanovca, zapravo selo Šilopoj. Tako je, tačnije malo selo Kriva Reka u okviru Šilopoja, to je kao mesna zajednica koja sačinjava pet sela. I tu generalno mala šumadijska sela, nadoma Gornjeg Milanovca, nadomak i Beograda, na neki način 100 km nas deli. Za koliko se stiže sada do vas? Pa, od nas do vas oko sat i 20-ak minuta, zahvaljujući autoputu. Ranije je bilo malo komplikovanije, ali sad stvarno svakako... Što nije mnogo? Nije mnogo i za svaku komunikaciju i za svaku posetioce, za bilo šta, mi smo baš dostupni. Dostupni i sa Ibarske magistrale i autoput je blizu i sad neke nove obilaznice ka Takovu i tako dalje, sve je postalo dostupno, što nama čini mnogo olakšica u životu i u funkcionisanju sela. Mađija, vi živite na selu, veterinar ste po obrazovanju. I po radu, po profesiji, da, bavim se terenskom veterinom. To podrazumeva odlaske u štale, lečenje životinja, pretežno je to krupna stoka. Kako izgleda jedan vaš radni dan? Jedan moj radni dan počinje jako rano, 6:30, zavisi naravno od potreba. Pa i nije tako rano. Da, ali kad se završi, to je pitanje. Zato što generalno počinjemo sa intervencijama koje su najhitnije, posle toga idemo neke rutinske poslove, nakon toga imamo malo i papirologije, ima svega, ali sve to nepredvidiv posao, zato što zdravlje životinja je nepredvidivo. Mislim, ono, nikad ne znamo, sinoć sam baš imala završen i savršen dan, pa sam morala da idem da telim kravu. Mislim, to je sve deo... To se desilo noćas. Da, sinoć, oko 10 sati. Tako da, mnogo je lep posao, ali je i nepredvidivo trajanje vremena koje provodimo na njemu. Tako da to ima sve svoje. Jeste jedini veterinar u selu? E, nisam. Znači, nas ima dosta veterinara, relativno dosta. U današnje vreme je čak manjak veterinara, ali u kraju u kom ja radim, to baš nije moje selo, to je Belanovica, selo udaljeno nekih 15, u stvari Varošica, udaljena 15 km od mene, mada od mene do njih su takođe životinje koje lečimo, tako da radimo u firmi koja ima još zaposlenih veterinara, imamo svoju organizaciju. A jeste jedina žena? E, to jesam na terenu, da. Jedina žena veterinara u našem kraju. Što je nekad prednost, nekad mana, ali najčešće je prednost. Tema nam je razvoj šumadijskog sela. Šta je vas motivisalo da živite na selu? Motivacija naša je, mog supruga i mene, je da ja potičem iz svog sela, iz Krive Reke. Kako su rekli, otišla sam u svet da pokupim obrazovanje, da pokupim muža, tako se šale sa mnom, i da se vratim. Zašto? Zato što u Beogradu smo živjeli kao, imali smo zaposlenja, nismo imali svoju nekretninu, troškovi života ogromni, stres ogroman, odgajanje deteta, opet stres ogroman. Je li manji stres u selu? Stres je mnogo manji. Mislim, odvojimo, postoji samo jedan stres, a to je nemoć pred prirodom. Sve ostalo je rešivo. Za razliku od ovde činilaca, u gradu činilaca, vožnja, drugi ljudi, komšije u zgradi i tako dalje. Za razliku od sela, tu samo postoji ta neka nemoć pred prirodnim pojavama na koje ne možemo da utičemo. Na sve ostalo mi organizujemo naš život i tako funkcionišemo. Nastavit ćemo dalje. Imamo gledalca na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Jel nas gledate? Izvolite. Da.
Evo gledam, pa evo da vam kažem da pohvalim gospođu koja je odlučila da bude deo mesta u kome se rodila, u kome živi i što je odlučila da se bori i protiv prirode i svega i da ostane na selu. Eto, ja imam pitanje da li postoji neka humanitarna pomoć koja se organizuje baš u takvim uslovima, da li se pomažu međusobno u selu i eto, prosto kakav je uticaj na njihov uticaj na povratak mladih u selo. Hvala vam što ste se javili. Hvala. U šmadijskim selima ne postoji ta vrsta humanitarne pomoći, postoji takozvana MOBA. MOBA, to je, znači, ja skupljam seno, preti kiša, moj komšija vidi da sam ja u nevolji i moj komšija dolazi, pomaže mi bez moje obaveze da ja njemu vratim uslugu, to je MOBA. Da, pomažemo se međusobno, imamo čak i te neke zajedničke akcije, ako je neko u slabijem položaju u selu u nekom smislu, mi se svi okupljamo i pomažemo, bilo finansijski, bilo fizički, bilo radom, bilo kako, i trudimo se da zajednica opstane. Zajednica je jako mala, nažalost, to su šumadijska sela, blizina gradova je opet dovela do toga da su mladi nekako završaju gradovima i ostali smo mi srednjih godina i ostali su stari ljudi, penzioneri. Samim tim to malo onako postajemo pusti. Nama je zamisao, u Šilopaju postoji jako lepa crkva iz 1939. godine koju je osveštao vladika Nikolaj Žički. Ona je nekako centar života u selu, zato što je stalno se drži liturgija svake nedelje. Okuplja jako veliki broj ljudi koji dolaze sa svih strana, ne samo iz naše kraja. I tu je nekako to stecište i dogovora i druženja i uočavanja problema i svega. Plus tu je naše udruženje Šilopajska panorama, gde mi smo prosto osnivači Šilopajske panorame, su ljudi stariji koji su ostvareni i poslovno i na sve načine. Oni su prepoznali potrebu kraja da opstane i osnovali su to neprofitno udruženje koje se bavi unapređenjem poljoprivrede. Način kako pokušavamo da animiramo ljude ka nama su te neke manifestacije kojima se bavi udruženje, takođe okupljanje domaćica u spremanju hrane, rukotvorina, učenje mlađih domaćica da spremaju hrane, neki hranu, kursevi spremanja hrane, pletenja, imamo i fudbalski klub, imamo, jedino što nemamo to je škola koja je nažalost zatvorena, to je dovelo do toga da takođe mladi ljudi odu od nas, ali opet sa ovim udruženjem kojim se bavimo, mi se trudimo da animiramo ljude i sad za Božić ćemo imati manifestaciju opet u tom našem kraju oko crkve u Šilopaju, gde će biti to predviđeno, ako bude se snega, sankanje, gde će naši prijatelji iz konjičkog udruženja da se bave, da voze goste prosto ili u sankama ili čezama sa konjima. Gde tako ćemo probati nekim društvenim životom i nekim okupljanjima da privučemo ljude ka našem kraju, jer turizam je, kako odumire selo, tako ako ostajemo pojedinci u selu, neko se bavi veterinom, ima ujedno i neke domaće životinje. Svi mi imamo poneku domaću životinju, neko više, neko manje. Međutim, sad je počelo da se kristališe uopšte u milanovačkim selima, tim kao nekim pasivnim, razvoj turizma. To je seoski turizam i to je baš postao jako razvijeno u opštini Gornji Milanovac i jako posećeno. I skoro smo bili prisutni na nekom sajmu gde smo videli da domaćice su stvarno preduzele fenomenalne stvari u vezi seoskog turizma i to samo ide na bolje. Pa i to je jedan od naših ciljeva, da privučemo ljude i da one koji su se doselili uopšte u naše krajeve uključimo u sve te naše zamisli i priče.
E sada, da li vam se čini da nekih poslednjih godina sve više mlađih odluči da iz grada dođe i počne život na selu? Ima toga, ne mogu da kažem da nema. Međutim, ti mladi ljudi, ako nemaju neku finansijsku potporu, ili su na neki način ostvareni, mi imamo primjer jedne porodice kod nas, oni su prvo nekoliko godina zarađivali novac na brodovima, ono, kruzerima, da bi mogli da obezbede ono, kupovinu domaćinstva i sve to. Posle toga su shvatili, kad su počeli tu da žive, da im treba još novca, jer nije samo kupiti domaćinstvo, vi morate da imate neku mehanizaciju, pa da napravite ogradu, pa nešto da adaptirate. Za sve to treba još neki dodatni novac. Ali sa dobrim planom i sa uključivanjem u zajednicu, gde će svaki komšija nešto pomoći, ukazati na nešto, pokazati, to je moguće i to je mnogo pohvalna i dobra stvar, zato što u tome nam je nekako i budućnost, bar naša sela. Imamo gledalca na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, odakle nam se javite? Javljam se sa Novog Beograda, sa Bežanijske kose. Da vas pozdravim sve u studiju i vaše goste takođe. Hvala. Ne znam šta drugo, evo, uz jutarnju kaficu se javljam. Jel se budite rano svako jutro? Pa ne baš. Ne baš, više odmaram. Više odmaram. Jel pratite našu temu u studiju? Naravno. Naravno, evo sad ja bi nešto rekla nakon toga za opstanak sela, da je od velikog značaja i cilj je nastaviti gde smo stali sa tendencijom daljeg razvoja seoskih sredina, kako bismo stvorili uslove za opstanak ili ostanak mladih. Ukidanje trenda, mislim, gašenje sela, mislim da je veoma važno da vratimo mesto selu koje zaslužuje da zaživi takve ideje i treba detaljno isplanirati i stvoriti uslove sa njihovom realizacijom, ne bi li olakšali živote ljudi na selu. Znači, potrebno je staviti i akcenat na razvoj poljoprivrede i sela i sačuvati tradiciju i kulturu. Ne znam šta bih još rekla, treba zaštititi i sačuvati prirodu, istorijske znamenitosti, obnoviti škole i hramove. Znači, ravnomerno treba razvijati celu teritoriju i dovesti infrastrukturu u sva sela. Mislim da bi to bilo dobro. Znači, od puta do bržeg interneta, kako bi stvorili da mlađi ostanu na selu, tako, da mladi i zasnuju porodice. To znači da se naseljavaju sva sela koja imaju šansu za opstanak i ostanak. Ne znam šta bih još rekla, u ruralna područja koje se stariji ljudi vraćaju. Znači, oni su bili sa 15 ili 16 godina otišli u veće gradove i sada, na primjer, moramo znati da povratak na selu ne znači vraćanje motici, već posvećivanje modernoj poljoprivredi koja daje ozbiljnu perspektivu. A sad ja ne znam šta bih još rekla. Hvala vam. Jel imate vi priliku nekada da odete na selo i da vidite kakav je život na selu? Pa da vam kažem nešto, nemam neku veliku priliku jer nemam nikoga, jako bih voljela. Mene motiviša, prosto ja volim da odem na selo i da udahnem onaj čist, svež vazduh. I ipak je to nešto što... To je neko najveće bogatstvo, znači priroda nam je najveće bogatstvo. Ne znam što da kažem, mislim, eto to. Hvala vam puno što ste se javili. Hvala i vama.
Tako, dobro. Evo, neki gledaoci koji se javljaju kažu da nemaju nikod koga da odu i da hoće, a mnogi hoće. Eto, to je prilika za naše šumadijska sela koja su u razvoju seoskog turizma. Da, postoje opcije malih kućica sa jako pristupačnim cenama, sa domaćom hranom, sa upravo tim udisanjem svežeg vazduha. Sela gde se mi nalazimo, to su podrudnička sela, znači nije neka oštra planina, to neko upoređuje sa padinama Toskane. Znači, tu nisu uređene pešačke staze gde će vas, ono, ne znam, neko, gde morate pratite pravila, to je šuma, postoje naravno putevi i putići kojima se i mi krećemo, postoji planinarska putanja, da kažem pešačka, postoji konjička putanja, sve to postoji, ali ne kao definisano kao kad odete u neki veći turistički centar gde ono, znate gde su pravila, idete, berete cveće, neka ovo pečurke, bude i prilika za sve one koji nemaju nekoga na selu, dakle mogu da se jave nekoj turističkoj organizaciji, da se raspitaju i da provedu neki dan na selu. A jako blizu Beogradu i jako dostupno u svakom smislu. Najlepše hvala što ste bili gost. Hvala vama. Hvala.